I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mome kanalu. Jeste video ono posle 100 godina, ali eto, ipak sam odlučio, došla mi inspiracija da snimim jedan dan kao svatovac. Mislim da će se ovo vama svidjeti, tako da ono, što da ne, jel? Tako da, krećemo. Jo, prvi video, buđenje, nešto najteže za mene iskreno. Prvo što uradim kad ustanem, naravno odem u WC, napiš pauzu, jer jebi ga, naravno mora se. Ček sam da vidim gde mi je WC šolja, jebote, ja otišu pod tuš. Brzo ćemo se vratiti samo da se ja olakšam. Eka, zašto sa WC-om? Odem da se obučem i da se spremim, jer moram otići na posao, verovatno i kasnim. Jebote, 12 sati je strašno. Ništa kad smo se obukli. Kako smo se obukli, direktorski. Inače, ovo nam je uniforma od Borovice. Možemo krenuti na posao, inače da, ovo je naš interijer novih, naše familije. Nije loše, nije loše. Ima prostora. I ono dekorativno je, baš jako. Nego se mi vracimo nazad na naš današnji zadatak, jel? Idemo u garažu. Ništa ljudi, danas idemo motorom na posao. Nisu nasuli gorivo u ostala auta, nažalost. Inače, dobro. Mi smo malo van grada, jer nama to više odgovara. Da nam ne smetaju hejteri, jel? Što ljudi, vraćamo se kad dođem do tamo. I evo, sam malo poginuo smo, ali smo ipak stigli živi, zdravi. Ovo je naš parking gdje se nalazi naša patrola. I naravno, ono je moje vozilo tamo. Blindirane, jugular. Jugular, jugular. Što idem da samo stojim u garaži motorče. Tu se nalaze neki od mojih većih kolega, jel? Kolega Ogi se nalazi u kobrama. Mada ja mislim da je svak bolji. Ale, nećemo sad o tom. Idemo se presvući. Aj, resta ne izlamo, bedas. Aj, kada su stigli do oružanice? Tu uzimamo sve što nam je neophodno da bi otišli, jel, u patrolu. Jes, jes. Kad smo uzeli oružje iz oružanice, javimo se ovoj gospođici. Odemo na radio, napišemo 108, to je kod koji znači na dužnosti, jel? Da, inače, ajde malo vam pokažemo šta se LSPD posjeduje ili šta ima u posjedu, jel? Tu se nalazi naš, ajde kažemo za svati kobre, heliš. Ima prostora, može stati 6 ljudi, što nije loša stvar. Vozač i još 5. Ovi helikopteri se koriste za pljačke, prodavnice i tako slične stvarima, talačke situacije. Imamo ovdje još jedan. U suštini ovom se vozi načelnik, recimo, na primjer. Naš ćale boss. Znači, ja ste do... Tavaj, zlođi vam, tavaj, zlođi vam! Pucaj, pucaj, pucaj! Prestani, prestani s paljbom, prestani s paljbom! Vadim lisice, vezujem lice. Evo će, dobro! Dobar, znači niko nije pukao metak u tebe, dobar si. Gori niče pamirova auto da možemo dići ovoga. Gdje je pamirova auto, mogu ga vam ovo, auto vam drugo. Ajde. Stavljam rukavice, tražim puls, puls je pronađen. 102, skinite sve spajkovi barikari, 102, skinite sve spajkovi barikari. Bravo kolege, bravo kolege. 102, smaknite sve spajkovi i barikade. Kolega, smo... Miču ovaj spajk, alo, koji ste ovaj spajk, miču spajk, hajde. Jesmo uvatili onog što je prijel za novac? Nismo, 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 on je pagu. Ali on će ići na website što radio, ovaj, odvoricu, tako da. Drži ga. Situacija je zašla, možete se vratiti u stanicu. Tavac nije povređen. Ej, policajac! Tako da, to je to.